Toyota CHR hibrid u takozvanom GR, odnosno GR paketu opreme. Kod većine proizvođača ovi takozvani sportski paketi opreme su vrlo interesantni i primamljivi kupcima zato što nude onaj osjećaj sportskog automobila, a da ipak ostanemo u nekom cenovnom rangu, uslovno rečeno, klasike. Novu generaciju Toyota CHR sam vam predstavio još na Palmi prošle godine, već smo tada zaključili da je to zapravo jedan mali Lexus. I evo ovim prvim kilometrima od tog mišljenja i uverenja nikako i ne odustajem. Ono što me onda iznenadilo, sad me još više uverilo da je ovo jedan savršeno lepo napravljen automobil, savršeno kvalitetno napravljen automobil. Ako mene pitate, je automobil u kojem savršeno čak i dobro sedim, što inače nije čest slučaj u Toyoti. Dopada mi se ovako da je ta kabina nekako stisnuta, osjećam se kao u kokpitu aviona. Sve tu ispred mene, dohvat ruke, kvaliteti materijala odlični, dizajn spoljašnjosti vrlo čudan, interijera još čudniji. Međutim, osjećam nekakvu inspiraciju što nije čest slučaj kada je Toyota u pitanju. Toyoti najviše prigovaramo da nema emocije u unutrašnjosti automobila, da su jednostavno sve to napravili onako inženjerski. Ovde su se malo i poigrali dizajnom, odnosno arhitekturom interijera i zaista vozač pa i saputnici dobili su jedno vrlo interesantno okruženje. Kad kažem vozač i suvozač su dobili i priličan komfor, dok je na zadnjem sedištu taj komfor samo nužan, jer jednostavno u ovih 4,3 metra dužine karoserije nije bilo dovoljno prostora da svi budu zadovoljni, tako da je kompromis napravljen na zadnjoj klupi, pa i po pitanju veličine prtljažnika koji meri nekih 360 litara zapremine. Dakle, ništa posebno, ali možemo kažemo da je ovako u donjem proseku klase. Kada smo već kod ovog GR interijera, mogu reći da je on još dodatno napucan u odnosu na pakete koje nudi Toyota CHR i što bi rekli, tu nemam nikakvih primedbi. Ono što se takođe, osim ovog vizualnog utiska tiče, i u toku vožnje se oseti razlika da je ogibljenje kod Toyota CHR GR nešto tvrđe trimovano, da automobil inače dobro leži u krivini, ali ovaj leži zaista savršeno, perfektan je odaziv komande upravljača, što takođe nije baš specifičnost Toyote. I sve u svemu možemo reći da je ovaj CHR jedan, pa na neki način, anti-Toyota automobil u smislu inventivnosti, u smislu onog što su dizajneri hteli da pokažu. Dakle, vidi se kad se hoće, može se. A ono što je kod ovog automobila uvek bilo značajno i što je jako bitno, to je njegova tehnološka vrednost. Ispod haube nam je benzinski dvolitarski motor, kojemu pomoć priskače, pošto je hibridna verzija, električni motor od 113 konjskih snaga i 206 Nm obrtnog momenta. Kada se oduzme i sabere, imamo nekih sistemskih 197 konjskih snaga, koji su sasvim dovoljni da ovaj 1500 kg težak, mogu kažem, SUV kupe, ubrzaju do stotke za nekih 8 sekundi uz maksimalnu brzinu od 180 km/h. Ono što je kod ovog automobila jako bitno, s obzirom da nije velik, da je kompaktan, da je ta hibridna komponenta izuzetno dobro izražena. Ima jako dobru aerodinamičnost i sve u svemu Toyota CHR je jedan automobil koji nije samo lep i originalan, već je i veoma ekonomičan. U ne baš nežnom režimu, naša prosečna potrošnja sa ovim CHR-om je negde, je oko 5,8 litara na 100 pređenih kilometara, što je nekako za ovu klasu automobila onaj, što bi rekli, donji minimum, ali ništa drugo od Toyota nismo ni očekivali. U odnosu na Toyota Corolla Cross i još neke Toyotine modele, Toyota CHR je odlično izolovana, motor radi opušteno i ceo sistem radi bez nekog naprezanja, tako da čak i prilikom ubrzanja, oni koji su u domenu krajnjeg limita automobila, nemamo nikakvih problema sa bukom u kabini, a pravo ga je zadovoljstvo voziti po gradu. Evo vidite, kao ja sada, vozimo 50 km/h, gotovo da se ništa ne čuje, malo se vozimo na električnu energiju, malo se vozimo na benzin, što u proseku znači da u gradskim uslovima trošimo negde oko 4 do 4,5 litre benzina na 100 pređenih kilometara, što je onda nekako, što kaže, i prava blagodet za džep. A tajna ove dobre ekonomičnosti je i u kapacitetu baterije. Toyota CHR raspolaže baterijom od čak 4,08 kWh, što znači da uvek imamo dovoljnu količinu, ako da kažem, snažne električne energije
koja je spremna da automobil dobro pokrene sa starta, koji uvek u sebi ima dovoljno energije za preticanje, da upravo tih svojih 206 Nm obrtnog momenta doda baš u trenucima kada je to vozaču i automobilu najpotrebnije. Da bi se ovako velika baterija napunila, Toyota je kod CHR-a pojačala sisteme rekuperacije, odnosno sisteme proizvodnje električne energije, tako da prilikom svakog kočenja, prilikom svakog usporavanja imamo tu akumulaciju električne energije koju ćemo posle potrošiti na naše kretanje, na naše ubrzanja, a neće kao kod standardnih kočnica ta energija, što bi rekli, otići u vetar kao toplotna energija koja samo šteti performansama automobila. To je ta caka hibrida i električnih automobila, da jednostavno onu već otpadnu kinetičku energiju opet bezmalo po sistemu perpetuum mobile vraćamo nazad da bi se njome kretali. Potpuno besplatno, razume se. U svemu tome mogu da kažem da je čak i e-CVT automatski menjač u sve ovo jako lepo uklopljen, dobro je sinhronizovan i sve u svemu Toyota CHR u GR opremi zadovoljava baš onako sve. Zadovoljava i potrebe jednog umerenog vozača kakav sam ja, da se vozim opušteno, da se vozim tiho, da mi je lepo dok sam za upravljačem, da mi bude udobno, da mogu čovjek pređem veće razdaljine, ali zadovoljava i potrebe onih malo agresivnijih vozača koji imaju više adrenalina u krvi, da se voze baš onako sportski. A pored toga može i da vam zadovolji porodične potrebe, naravno ukoliko deca nisu jako išđikala. Ne treba sad biti mnogo mudar da zaključimo iz svega da je ova Toyota CHR, ako ste pratili ranije recenzije, sigurno Toyota koja je nekako najbliža mom srcu i najbliža mom razmišljanju kako danas izgleda dobar i modern automobil koji je pri tome ekonomičan, ali i ekološki održiv. I na kraju, naravno, cena. Ceo ovaj paket o kojem sam vam ovako lepo pričao i koji mene zaista oduševio, košta po ovom malom automobilu 44.900 eura, dakle 45.000 eura. Za 10.000 manje, ukoliko niste sportski orijentisan vozač, možete kupiti Toyota CHR u cool paketu opreme, koji nema ovoliko opreme, pa na vama je da odaberete ukoliko želite da u džepu zadržite 10.000 eura koje ćete potrošiti da se krećete još jedno 50.000 km s ovim automobilom, potpuno besplatno, onda odaberite ovaj niži paket opreme. Ako vam je sportsko srce veće od novčanika, onda nema o čemu da razmišljate. CHR GR je prava stvar za vas.